Gde su sad krštenica i državljanstvo? Gde su sad krštenica i državljanstvo? U ovoj kući čovek ništa ne može da nađe. Ama baš ništa. Milena. Svako ti pomera stvari kako stigne. Krš non stop, nikakvog reda. A ti, Vojo, vidi kako da produžiš vozačku. Niko da mi pomogne, Milena! A bit će posle. Ajdemo u Mađarsku po salamu i sir. Milena! E, moj Vojislave, sve sam moraš. Pa posle još stani u red, pa čekaj. Milena, bre! Pa uradi ti nešto. Sve ti je završeno. Evo ti vozačka dozvola. To se sad sve radi elektronski, Vojislave. Mogli bismo sad i do Grčke. Spremi kuću, Milena. Vidi kakav ti je krš. Zahvaljujući reformi javne uprave koja se sprovodi uz podršku Evropske unije, građani imaju priliku da veliki broj usluga javne uprave koriste preko interneta. Posetite sajt e-uprave i postanite e-građanin i administrativne poslove završavajte brže i lakše preko računara, telefona ili tableta. Uprava po meri svih nas.